nego što Deki najavi migrante. Malo smo zamolili Dekija pre početka emisije da plaši naše goste trubom, pa da vidimo kako je to izgledalo. Ja i Aca Luka zvame čašu. Snimamo, ona je fora. Da, sviđa mi. Zato smo ti zvuke. Ubit ćemo. Gde si? Znaš sam zvuk? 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 Znaš s